ljudima i dobrodošli kao Ultrasplay zugarimo i danas opet smo tu, tvoj drugi dan daily Ultrasplay, gdje su videi, tu su videi. Danas ćemo snimiti nešto jako zanimljivo u pitanju, jeste tema sa Deep Weba, kao što znate na mom kanalu ima previše videa, gdje je u naslovu Deep Web, gdje je tema videa Deep Web i ovog puta je opet u pitanju Deep Web, drugi dan daily-a. Ali prema gosti, baš smo video danas i pozdrav svoj likove, ovdje na ekranu, ako želite pozdrav, se već podružite, ja sam me zapustili a danas, kao što vidite po naslovu videa, naslov će sigurno biti kupili smo ljubimca sa Deep Weba, što je zapravo istina. Kupit ćemo ljubimca na Deep Webu. Zvuči možda glupo i sve to, neko kupuje mačku, psa, dok ćemo mi, Dima i ja, Dima je trenutno iza kamere, kupit ćemo ljubimca direktno sa Deep Weba. Sada, o čemu se radi? Ultrasplays kupit ćeš običnu mačku sa Deep Weba? Ne, običnog psa. Ne običnog mrava, apsolutno ne. Na Deep Webu imate puno kategorija, kao što znate kupio sam misterioznu kutiju, puno drugih stvari, ali rekao sam misteriozna kutija, ovog puta se vraćamo na taj serijal misteriozne stvari i sve to. Na Deep Webu imate sajt kao što vidite na ekranu, gdje možete da kupujete i životinje. Imate srč, znači možete da kucate, nemam pojma, mrav, skakavac, zmija, pauk, šta god, ali to nije zanimljivo ako znamo na čemu smo, ako znamo što dolazi. Odlučili smo ovog puta da kupimo mystery pet box na Deep Webu, što znači kupujemo mystery box, njom može da bude bilo koja životinja, počevši od mrava, ne do boga zmija ili pauka, pa da nemam pojma vukodlaka, tako da to je to. Sve sam rekao, ja iskreno nemam pojma šta mogu da očekujemo te kutije, koju životinju mi očekujemo, nemam samo da nije zmija ili ti pauk, ali bitno napomenuti, u pitanju jeste Deep Web, možemo da dobijemo neku mačku, mačka koja je apsolutno ista kao i svaka druga mačka na svetu, samo što će ta mačka biti drugačija, da li će biti ukleta, bolesna. Nemamo pojma, to sve mu na Deep Webu je normalnu životinju na Deep Webu naći, nećete nikada, tako da... Tako da tu smo Dima i ja, mi smo kupili paket za Deep Webu i očekujemo ga toku noći, tako da Dima, šta očekuješ, koja će to biti životinja, iskreno vrete, neko tvoje mišljenje. Pa ne znam, bio bih srećen da je mačka neka. Mačka, ali opet ti kažem Deep Web možda bude... Zmija neka, ne daj Bože. A zamisli da je ukleta mačka, ili neka zaražena mačka. To je bilo zajebano, ali ljudi što se vas tiče, napišite mi dole u komentarima brzo šta vi mislite koju ćemo životinju da dobijemo, tako da što se nas tiče čekamo životinju, tako da koja god životinja bude bila, pozdravit ćemo se da je dobro, nemam pojma, smestimo, nahranimo itd., tako da to je to, i se bacimo odmah na ovaj video. Fazom prošle nekih 2 sata do sad, niko nam još ništa nije javio, niko nije zvonio na vrata, nije zvonio telefon, ništa. Ja čak ne znam ni gdje je Andrej, on spava vjerojatno negdje tamo, sad je kasno noć. Ja iskreno čekam neku mačku da će da bude, stvarno ne želim ništa da drugu, zato što kao mačka, šta mačka ne može da nas povredi, to. Ali, s obzirom da je Deep Web, može da bude i neka ukleta mačka, tako da, nadam se samo najbolje. Mislim da je vreme da nađem Ultrasa, stvarno ne znam gdje je. Ultrase, nije na krevetu ovdje gdje Blay, uglavnom. Ultrase. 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 Ovo je naše moj tajni hiding spot gdje se ja basically krijem kad nešto iščekujem, tako da Dima me našao. Ja sam se bukvalno spavao, kurati se. Kao što sam čuo iz Dimine priče, prošlo je 2,5 sata, ako ne jače, nije se desilo ništa, čekam uzroda. Ovo je postalo jako dosadno, ne znam ni ko donosi životinju, ko je životinju u pitanju, tako da ono, u suštini, nemam pojma. Ne dešilo se apsolutno ništa, tu sam ja, tu su naše ostale sobe, unutra je bio sluga, više nije, pobegao je, apsolutno. Ljudi što se mene tiče, Dimo, prepuštam ti bukvalno sve, ti snimaj video, ja sam se smorio, tako da Dimo, ovo je tvoja soba, laku noć. Jutro si izašao iz sobe, izgleda da je ljut i razočaran zato što ljubimac još nije stigao. Mislim da počinje da gubi veru da će stići, da mogu da kažem to i za sebe, polako, evo, završava se noć, a ljubimac još nije stigao. Tako da, stvarno ne znam šta da očekam, da li je stvarno ili nije, da li će stvarno da donesi ili neće. Tako da ljudi, ako se nešto desi, javljamo. Ultrase, šta je bilo? Stup! Ti čuo? Da, lupanje neko.
Šta ste to čuli? Čekaj, rasvjetu da pojačam, mislim, kad je vidi. Šta je to bilo? Kutija! Napišite im dobro komentarima šta vi misle se nalazi ovde. Strano. Dek. Šta je to? Trener kane? Šta je ovo? Wow! Šta je ovo, riba? What? Dobili smo ribu u tegli, dobili smo ribu s deep weba. Vi kako očima jebote, kao je zlata sa strane, ali mirna je, nema hrane, nema ničega, dobili smo ribu, on je ništa toliko opasno i strašno, sve svemu, ne znam koliko je velika, ali nije nasitna, tako da ljudi, idemo da rađemo brzo neki terarijum ako imamo ili nešto slično tome i nemam pojma, te valjda to je, ako sam zvonjen, idemo, idemo. Okej, tu smo, kao što vidite, imamo terarijum. Nemam pojma odakle nam ovo na tavanu, šta god. Kupili smo vodu, znači nije obična voda, imamo terarijum nekim čudom, imamo ribu koja je ovde. Znači nemam pojma da li će ima neki čudan miris ili nešto slično koje vam otvorio. Nemam pojma da li je zaražen ili šta već. Pa ne znam ni kakva je voda. Da. Možda je... Nemam pojma, ima neki čudan miris. Glupo li... Ovo nije obična voda sigurno. Ovo je jeboti alkohol! Daj da pomiriš. Ovo je alkohol. Kako riba u alkoholu? What the fuck? Imamo tu čašu, probat ću neko nju da uzmem, imamo i ovo. Riba play bukvalno u alkoholu, what? Yo, ovo je bukvalno ljudi alkohol. Živa, jel sve okej? Okay? Ovo sam bili narko jebote. Priđi. Okej, okay, ona je tu. Znači, riba je tu, imamo terarijum. Dovoljno, ja mislim, vode i prostora i svega. Što se mene tiče, prvi put vidim ovakvu ribu. Znači, skroz je crna, što je to nekom deep web fazonu. Sad je mirna. Jako je neko drugačije i čudna. Bila je u alkoholu. Iskreno, dobili smo okej ljubimca, ovo je bio neki mystery box, što se mene tiče, ova riba... Stala je. Ponaša se možda malo čudno. Znaš, u suštini, koliko ja znam, kao klinac kada kupiš ribicu, ona pravi krugove, šta ja znam, dok je ova naša... Bukvalno blaju mesto. Da nije nešto iz alkohola u vodu to. Ne mislim, nema šanse. Mislim, ako je ona preživjela toliki put u alkoholu, ne može da bude bolje ništa. Ali vidi ovako, pošto je pitanje o deep web, nemam pojma što možemo da očekujemo i sve to. Tako da, aj samo da stavimo kameru u nekom uglu sobe, da bi snimalo terarijum neko vreme. Tako da, u suštini ne. Neka bude timelapse, bukvalno tokom cele noći. I to je valjda to, nemam pojma, ono. Mislim, ne znam šta da očekujemo od ribe. Ljudi, napišite mi dole u komentarima šta vi mislite, šta može ova riba da uradi. Loše, čudno, strašno, paranormalno. Što se me tiče, riba kao riba, mirna je, pliva, naš novi ljubimac. Tako da, u suštini, ne znam, ono, zbunjen sam, stavit ćemo kameru da je snima tokom cele noći. Vidjet ćemo ujutru materijal.
ako nešto toku noći čujemo čudno, palimo drugu kameru, snijemo, dolazimo odmah ovde, tako da u suštini nemam pojma, to je to, stavit ćemo kameru, a mi se vidimo ujutru. Ultrasad, ej, ultrasad. Da čuješ to? Šta? Čuješ kao voda da teče. Riba jebote. Ju, nema je riba, ovo! What? WC! Šta? Wow! Ko je prebacio riba na punio vodu? Šta? Ju, ej, dođi. Ultrasad, si dobro, ultrasad. Si dobro, ultra se. A pjeveš mi ovo, bre! Ultra se, šta se desilo? Ajde, jebote. Šta je to? Ugrizla me te, bra! Si dobro, ultra se. Ultra se, si dobro?